Zdravo svima! U današnjem videu podelit ću se vama recept za izuzetno osvežavajuću, brzu i ukusnu tortu koja se sprema za samo 15 minuta. Uzmite 180 g kiselog mlijeka, sipajte u jednu posudu i dodajte 40 g šlag krema. Unutra dodajte i jednu kesicu vanilin šećera, pa uzmite mikser i dobro sjedinite sve sastojke dok ih ne umutite zaista veoma penasto. U ovu posudu dodajte 400 ml slatke pavlake, pa uzmite još jednu kesicu vanilin šećera i ponovo sve dobro izmešajte sa mikserom dok ne dobijete čvrstu kremu. Sada sam uzela jednu malu činiju u koju ću da sipam 2 kašike ove kreme i da ostavim sa strane. Ostatak kreme podelit ću na 2 potpuno jednaka dela. U prvi deo dodajem 250 g mlevenog keksa i sok od jednog celog limuna. Sada ćemo da sjedinimo sve ove sastojke i ova smesa će biti kora za našu tortu. Gledajte da ona bude čvrsta, ali ne preterana, jer treba da ostane torta osvežavajuća. Otprilike pogledajte kakva je moja smesa. Meni je bilo ovo keksa dovoljno, vama će možda trebati 10-20 g više. U svakom slučaju ne sme da vam se lepi za ruke ova smesa. Sada ćemo je ostaviti na kratko sa strane. U drugu polovinu kreme dodajem 200 g zamrznutih višanja i 40 g mlevenih oraha, a potom dodajem i 3 kašike mlevenog keksa za početak, pa ću uzeti sve ove sastojke dobro da sjedinim. Ova smesa također treba da bude malo čvršća, ali neka ostane kremasta. Dodat ću još 2 kašike mlevenog keksa, ukupno sam upotrebila 5 kašika mlevenog keksa i meni je bilo dovoljno za ovu moju kremu. Pogledajte otprilike čvrstinu. I sada ćemo i ovu drugu smesu da lepo i ravnomjerno rasporedimo preko kore i ova torta je zaista veoma osvežavajuća, a kao što vidite izuzetno je brza njena priprema, pa je možete spremiti kad god poželite. One 2 kašike koje smo stavili sa strane sada ćemo upotrebiti kao priliv odgore kako bi ova torta ostala i dalje osvežavajuća, kiselkasta, dovoljno slatka, a opet kiselkasta da vas osveži kao najlepši sladoled. I ovo je zaista jedna fantastična kombinacija. Dobro zagladite i ravnomjerno rasporedite, pa odnesite da se prohladi u frižider. Ovu tortu hladite par sati u frižideru, a najbolje bi bilo čak da odstoji preko noći, jer što duže stoji ona će naravno biti sve čvršća i lakše će da se seče. Jako je osvežavajuća i mislim da će vam se ovaj recept veoma dopasti. Jednostavan je, a izuzetno je ukusna i opet je dovoljno nekako i slatka i zasitna, ali ono što je najvažnije veoma osvežavajuća i kao što sam rekla kao da jedete neki najlepši sladoled, barem je to tako neki moj osjećaj. Čak i ta podloga pomalo kisi jer smo dodali limun, naravno i višnje i nekako je cijela kombinacija takva. Tako da zaista ukoliko volite slatko-kiselkaste torte mislim da će vam se jako dopasti. Vi naravno možete dodati više šećera, ali po mom ukusu zaista nema potrebe i stvarno je dovoljno i slatka, a predivno osvežavajuća. Nadam se da ćete recept isprobati. Hvala vam na gledanju i ljubim vas sve puno!